Gore! Lijepo, koncentriraj se na dodavanje. Mora biti točan pas. Nema jake lopte. Aj dobro. Bravo. Odlična. Stegni ložu, lijeve noge malo. Primi. Druga. Daj. Primi, drugom ju daj. Uzmi malo znaka. Kako uzimamo znak? Dođe znak, idemo. Ajmo. Tako je. Odlično. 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 Ajmo. Tako je. Bravo, dečki, bravo. Ajmo, bez priče. Opet si krivo. Kad pričaš, zato i krivo radiš. 2 koraka unazad. 1, 2. Bježi unazad. Samo tamo gledamo i gore. Može, tamo gledate i idete između kamena. Gore, ajmo sljedeći. Sljedeći. Voditi loptu u glavu ili u dupe. Ne moraš toliko povlačiti. Znači ovako ćemo odmah. Ovako izađite van. Roko. Bravo. Tid, druga. Bravo, Tid. Idi, Ivano, sam. Anti, jedan na stativu.